Dobar dan, dragi moji, dobro mi došli. Ne, nemoj da ideš. Dragi moji, dobar vam dan želim, dobro mi došli, ja se zovem Oliver, a ovo je moj kanal Domaće i ukusno. Evo danas za promenu, za ovaj video vam neću ništa posebno ni kuvati, ni spremati, želim samo da se podsjetimo i da vam predstavim jednu super biljku koja je jako bitna sada u proleće, a i tokom zime naravno, kada je najviše i bilo, ali sada kada je ovaj prolećni umor koji kažu i neka kao prolećna depresija, ja ne znam šta je to, zato što ja puno jedem cvekle. Znači, danas pričamo o super biljci zvanoj cvekla. Ovaj video je uglavnom namenjen mlađoj populaciji, pošto ovi stariji uglavnom to sve dobro znaju, ali evo, nije loše da se posvete. Cveklo ljudi uglavnom konzumiraju kuvanu u salati, onako kao blago začinjenu, ili još gore ona industrijska, kupljena u marketu, u tegli. I šta da vam kažem, to je sve u redu. Međutim, cvekla je najkorisnija u svom prirodnom, to jest u svežem stanju. 15 minuta termički obrađivana cvekla gubi skoro sve svoje vitamine i sva svoja lekovita svojstva koja poseduje. Znači, kuvanje i pečenje onako u rerni kako se u poslednje vreme sve više cvekla predstavlja, praktično pada u vodu i ne dolazi u obzir, jer ništa od nje suštinski korisno dobiti nećete. Znači, najbolje je koristiti u sirovom i svežem stanju. Koji su to? Evo, ja sam sada predložio, to jest predložit ću vam dva načina. Jedan je kao salata, a drugi je da se iscedi sok. Ja najviše koristim to da iscedim sok i volim, pravo da vam kažem, da napravim sok od cvekle, šargarepe i jabuke zajedno pomešano, jer se na taj način gubi, znate, onaj zemljani ukus cvekle, zbog koga ga najverovatnije svi i izbegavaju. A ako ne biste da pijete sok, onda ovako predlažem da se cvekla izrenda, može ovako na ono sitnije ili na ovo krupnije onako rende, i da se napravi salata, blago je začinite, posolite, malo stavite sirćeta, malo ulja. Još je bolje ako jedete beli luk da ili sitno iseckate ili da ispasirate onako pritiskaljkom beli luk, jer će on da totalno neutrališe taj zemljani miris. Tako da možete tako, ili kako se najčešće kod nas u kući sprema, to je da ovako narendanu cveklu, i to je nekako moj neki, da kažem, verovatno je se još neko od toga setio, ali evo, u nekoj bližoj okolini, da koristimo ovo balzamiko sirće. Znači, samo narendate cveklu, malo je posolite i balzamiko sirće neko fino prelite i dobili ste fenomenalnu jednu, vrlo zdravu i lepu salatu. Možete, evo, ovako malo peršuna da naseckate ili nekog još aromatičnog bilja ako volite u to, ali i bez toga je vrlo ukusna i fina. Evo, sad ćemo da vidimo zašto je sve to cvekla dobra, šta ona poseduje u sebi, koje minerale i zašto je nazivaju da je ona praktično haus majstor za naš organizam. Dokazano je da je cvekla prirodan izvor gvožđa i folne kiseline. Pored toga sadrži nitrate, betain, magnezijum i vitamin A i manje doze vitamina E i C. Zahvaljujući tim nitratima ona smanjuje krvni pritisak i poboljšava rad srca. A zahvaljujući folnoj kiselini
doprinosi boljem protoku krvi i boljem radu nervnog sistema. Tako da otklanja umor, stres, depresiju i demenciju. Zahvaljujući velikoj količini gvožđa, otklanja anemiju i dovodi do prokrvljenosti unutrašnjih organa. Baš zbog te dobre prokrvljenosti unutrašnjih organa, neka najnovija studija je pokazala da i dovodi do toga da sprečava pojavu kancerogenih ćelija. Dakle, dragi moji, evo videli ste šta sve i koliko je cvekla moćna kao biljka i kao povrće. Dovoljno je da svaki dan popijete 2 decilitara, to jest 1 čašu soka od cvekle i da sebi obezbedite detoksikaciju čitavog metabolizma. Eto, pa zar to nije sjajna pomoć i velika stvar koju možete da uradite za sebe i svoje telo. Evo, sad ću da vam pokažem kako cedim cveklu, to jest kako pravim sok od cvekle. Imam taj malo novi sokovnik, novije generacije, koji vrlo dobro iscedi sok iz ovih tvrdih korenastih biljaka, cvekla, šargarepa i ostalo. Može čak i listasto da iscedi sok iz listastih namirnica, iz zelja, iz kopriva, iz ovog spanaća, tako da je vrlo zgodan. Preporučujem svakome ko može da ga nabavi, jeste da je malo skuplji u odnosu na one klasične sokovnike, ali verujte mi da vredi svake pare, svakog dinara, svake pare vredi i vrlo će vam se brzo isplatiti kroz vaše zdravlje, jer ćete u mnogome podići vaš imunni sistem i vaše dece. Eto, da se više ne hvalim, sada ću tamo da vam pokažem kako to radi. Evo, dragi moji, to je taj sokovnik koji je za hladno ceđenje voća i povrća. Daje odličan sok, stvarno. Evo, sad ćete to da vidite kako izgleda. Nije mnogo bučan. Vi ćete istražiti kako ćete napraviti i kako će doći do svog recepta za zdrav sok od cvekle. Kao što vidite, ja vam predlažem da za početak, dok se malo ne naviknete, koristite malo limuna i jabuku i šargarepu, ali već nedelju dana po 1 čašu dnevno kad budete koristili ovako neke mešavine i zajedno sa cveklom, verujte mi da ćete se osjećati puno zdravije, svežije, dobit ćete energije, taj prolećni umor vam će nestati, neće vam predstavljati uopšte nikakav problem. Evo da vam pokažem kako dobro izvuče svu vlažnost iz ove cvekle. Vidite kako je ovo suvo. Ja sam čak ovo koristio u nekim receptima da napravim patišpanj, to jest podlogu za picu. Ili od mešavinu šargarepe i cvekle i onda se napravim podloga gde se najnormalnije posle sve poređa i dobijete super jednu. Evo, sad ću jedno malo da sipam ovde, da ispraznim. Evo, pogledajte kako je ovo. Ovo je prava količina zlata. Ovo je pravo zlato u čaši. Ovako tamne boje, pogledajte, kao krv je boja. Sad, ako nemate ovakav sokovnik, nađite rešenje neko, nemojte da vas to spreči da popijete čašu ovakvog blaga, ovakvog soka dnevno. Koristite blender ili pa nekako procedite, ili ima i onih jeftinih sokovnika koje možete isto tako da
iskoristite dobro. To stvarno vredi. Evo, dragi moji, moja čaša, moja doza zdravlja za danas je spremna. Naravno, tu sam onu jednu jabuku i pola limuna ubacio. Šargarepu sada nisam, da bi sve to ubrzao. Dovoljna je ova cvekla, jer ovde imam 2 cvekle, verovali ili ne, samlevene. Znači, kao u ovom soku, kao da ste pojeli celu jabuku, 2 cvekle i pola limuna. Evo, toliko zdravlja u jednoj ovoj čaši ima. E sad, još za kraj moram da vam kažem da jednu vrlo važnu stvar. A to je da morate da vodite računa o tome odakle je cvekla i gde je kupujete. Zašto? Zato što je cvekla čistač zemljišta. Cvekla upija sve loše materije gomilane tokom godine u sebe. Znači, sve one loše pesticide kojim se tretiraju neke biljke. Zato u industrijskoj poljoprivredi svake 4. ili 5. godine se na toj parceli gde se gaje razne kulture sadi cvekla da bi sve izvukla ono loše iz zemljišta. To znači da cveklu morate kupovati ili organsku od proverenih proizvođača ili na pijaci ako imate svog nekog prodavca od koga kupujete voće, povrće i tako dalje. Eto, dragi moji, to bi bilo sve za ovaj današnji video. Kako smo živost nazdravljali sa vinom, tako ću sada sa ovim sokom u svoje i vaše zdravlje, jer volim ja i dobro vino, ali volim i ovako jedan dobar sok da popijem, jer znam da će mi mnogo dati snage i volje i lepog raspoloženja. To bi bilo sve za ovaj video, obećam bit će još dosta dobrih videa, vi pišite, lajkujte, komentarišite, dajte predloge, ja vas sve puno pozdravljam i želim vam svako dobro do nekog sledećeg videa, živeli.